Ovo je bio stvarno jedan od najvećih sajmova na kojima smo mi učestvovali i zahvaljujući aktivnostima Privredne komore Vojvodine i Privredne komore Srbije, ove godine smo dobili priliku da imamo besplatan štand, što je veoma značajno ne samo za nas kao učesnike, već i za svih ostalih 20 učesnika koliko se ukupno predstavilo nas iz Srbije. To je jedan jako, jako veliki i zaista veoma posećen sajam. Znači, preko 80 zemalja učesnica sa preko 155.000 posetilaca koliko ih je bilo ove godine je veoma veliki izazov za nas bio i predstavljanje na tako značajnom sajmu može zaista samo da unapredi naše poslovanje. Ovaj sajam smo mi prošle godine posetili informativno da vidimo koliki je i kako bi mogli da pospešimo naše poslovanje, a zahvaljujući, kažem, aktivnostima privrednih komora, ove godine smo imali priliku i da predstavimo ne samo Marinu Apatin, već i našu opštinu Apatin, a takođe i firmu Dunav iz Apatina koja se bavi rečnim shippingom, što smatramo da može biti veoma značajno jer je vladalo zaista veliko interesovanje i posetioci kojih je bilo jako mnogo su zastajali, pitali i gledali, znači jer Marina Apatin je prva na ulazu u Srbiju i ono što mi možemo da ponudimo je veoma značajno jer kako i svi gledalci znaju, to je jedina međunarodna marina na celom toku Dunava kroz Srbiju. Ono što je značajno jeste da će od ove godine svi putnici moći i da toče gorivo na pumpi koja će, nadamo se, biti u funkciji za ovu sezonu i ovako učešće na ovako značajnom sajmu može samo da predupredi naše poslovanje.